gost u studiju SOS kanala je Bojan Vučković, pričamo o futbolu i to o američkom futbolu, tako, ali ne onom američkom futbolu, već o sokeru. Vi ste nekad igrali futbol ovde u Srbiji, u Partizanu, ali ste se zadesili u Americi. Pa ajde krenemo iz početka, dakle, igrali ste u Partizanu ovde. Tačno je, tačno. Prvo bih htio da se zahvalim na gostovanju ovde u vašem kanalu, studiju. 1991. sam otišao u Ameriku, a pre toga sam igrao u fudbalskom klubu Partizan od svoje 12. godine, znači 8-9 godina prošao sam sve selekcije u klubu od pionira do mladinaca i do prvog tima. A koje ste godište? 70. I koja je to generacija? To je generacija Miroslav Stević, Miletić, Vasiljević, Tešović i tako. Tako da ušli smo u prvi tim, tu smo bili u prvom timu skoro godinu dana, nekoliko nas. Kad je to bilo, koje je to godine? To je neko 88. kraj 89. kod Momčila Vukutića i Golca. Da. I to je tad još bilo u staroj Jugoslaviji. U to vreme je bilo veoma teško za naše mlade fudbalere da se probiju prve timove. Dosta mladih igrača, talentovanih je bilo pozemljeno na pozemice u druge klubove, na Kaljenje se tada to zvalo. Tako da su nas slali, trebali smo, baš dosta igrača odlazilo. A gde ste stišli vi na neko Kaljenje? Ja sam bio u Čukaričkom 6 meseci, ponovo sam se vratio u Partizan, ali kažem, u isto vreme nisam zapostavio školu, završavao sam ovde i srednju školu i sve to, uvek me to interesovalo. Amerika, studiranje i odmah sam donao tu odluku. A što baš Amerika? Pa uvek me to zanimalo, ne znam, od malena, uvek, američki filmovi, čili trke, koleđ, futbal i tako. Hrana. Tako da, donao sam tu odluku, malo sam se razočarao u vezi futbala i vidio sam perspektivu neku. Znao sam da 1994. će biti svetsko prvenstvo u Americi, malo sam se dao u razmišljanje. Možda će tamo biti ekspanzija, tamo kada završim fakultet u Americi, profesionalne lige će biti oformljene. Tako da se to stvarno i desilo. Tako da sam 91. polagao sam te ispite u američkoj ambasadi, testove engleskog jezika i sve to, prijemni za fakultet i odmah sam tamo dobio sportsku stipendiju. Takođe, učestvovao je bivši igrač Partizana u tome, Refik Kozić, koji je ranije još igrao. On je otišao u Ameriku i 1989. je on doveo trenera sa Američkog univerziteta Južna Florida, koji je bio u to vreme najbolji fakultet za futbal. Trener Jay Miller, on je bio takođe trener reprezentacije, on je bio ovde u Jugoslaviji. Gledao je talentovane igrače u Zvezdi Partizanu, igrače koji su dovoljno talentovani da igraju tamo, ali nisu mogli da se probaju ovde u prve timove. I on mi je ponudio fudbalsku stipendiju da idem tamo da studiram i da igram fudbal na fakultetu. I tako se sve to desilo. A šta ste studirali? Internacionalni biznis i financije, marketing. Znači, biznis, odsek na fakultetu, tako da je to bilo ovako veoma uspešno, jedno super iskustvo je. A gde ste studirali, u kom gradu? Ja sam, na kraju sam završio na fakultetu koji se zove Franklin Pierce Univerzitet. To je u državi New Hampshire, na granici New Hampshire i Massachusetts. Znači, od Bostona jedno sat vremena na sever gore, na istočna obala. Jedna mala škola je imala oko 2500 studenta, ali na jednom predivnom, u jednom predivnom predelu, ambijentu, kao da ste, znači, na sportskim pripremama, a ujedno ste i studirali. Sve to je, znači, na fenomenalnom nivou tamo. Znači, od svi ti koleđi, čak i srednje škole u Americi, to može samo da se uporedi kao sa Partizanom te lopte. Da, njegov. Znači, to je svaka škola, takve uslovi imaju. Od kafiterije, od smeštaja, od svega, znači, stvarno je... Kakva je vaša karijera bila fudbalska u Americi? Pa, na fakultetu sam veoma uspešno igrao fudbal, ali sam prekomandovao malo sebe, pričao sam sa trenerom, pa su me prebacili da igram u napadu. Kao i što znate, naši fudbaleri su veoma tehnički kvalifikovani i Su neki doterani, jel? Doterani, tačno. I kada sam došao na koleđ, trener me stavio da igram u srednjem redu, zadnjeg veznog ili... Međutim, imali smo 2-3 Engleza u timu i svaki put kada dođete po loptu da primite, bila je duga lopta na centarfora, dok se dođe do centarfora, već je šut bio ili nešto se završilo. Akcija, tako da sam nešto malo porazgovarao sa trenerom i dobio sam šansu da probam u napadu da igram.
I tako je to sve krenulo i baš sam uspešno igrao u napadu. Iz 83 utakmice na fakultetu sam postigao 99 golova i 50 asistencije. Znači, postavio sam te rekorde u školi i dan danas držim te rekorde u svim kategorijama. I bio sam član tog najboljeg tima univerzitetskog dve godine za redom, u najboljih 11 u celoj Americi. I četiri godine za redom u tom severnom delu Amerike sam izabran za najboljih 11 igrača. A posle studiranja draftovan sam i igrao sam mali fudbal profesionalno 8 godina. A takođe sam igrao i veliki fudbal 6 godina. Igrao sam za New England Revolution, koji je njihov major league. Montreal Impact, isto je sad u Major League. Tu sam igrao velike futbala, mali futbal sam igrao u Baltimoreu, Detroitu, Clevelandu, Kansas Cityu i za 8 godina bio sam izabran u najboljih, kao All-Star, 3 puta. I svake godine sam bio u 10 najboljih strelaca ligi, što je poprilično uspešno. Pa par ljudi s ovih prostora je bilo dosta uspešno malo u futbalu. Jeste, jeste, fenomenalno. Znači, ja sam igrao protiv naprimer, Predrag Radostavljević Preki, on igra u Crvenoj zvezdi, igrao je za američku reprezentaciju, sve baš smo dobri prijatelji. Da. Igrao sam protiv njega, Zoran Karić, isto igrao mali futbal, mislim da je ovde igrao za Mungose, tako, u to vreme. Mungose, to je sadašnji Marbo, pošto Marbo, su prvi. Da, to je bilo, odme on otišao tamo i veoma uspešno, Mike Stanković, Branko Šegota, Goran Hunjak, Nikola Vignjević od ove moje generacije, da. Darko Kolić, bilo je ovako poprilično igrača koji su baš uspešno igrali mali fudbal. A čime se sad bavite? Pa kao i što sam rekao, uvek volim malo da razmišljam ovako unapred. Dok sam bio u Partizanu, pa sam razmišljao svetsko prvenstvo u Americi, tako i dok sam igrao fudbal, završio sam fakultet tamo, uvek sam razmišljao šta posle, šta kasnije, tako da sam dok sam igrao fudbal, prikupio sam novac i odmah sam kupio svoju frančizu za veliki fudbal. Investirao sam i otvorio sam svoj fudbalski klub u Americi. Tako da moj fudbalski klub se takmiči u trećoj ligi Amerike. I to je amaterska liga gde najbolji igrači sa američkih univerziteta u toku leta, kada je letnji raspust na univerzitetima, igraju tu ligu, to je ta univerzitetska liga. I ta univerzitetska liga u zadnjih 7-8 godina sa 40 timova u toj ligi, po konferencijama, sada ima 73 timova. I najbrojnija liga u Americi i tu igraju najbolji igrači sa tih američkih univerziteta. Tako da sam otvorio svoj fudbalski klub, počeo sam da se bavim marketingom, biznisom, prodajom sponzorstava, bio sam i trener i igrač u klubu, i dalje sam igrao, ali sam igrao za svoj klub. I celom organizacijom sam se bavio, PR-om, marketingom, sve to. A ujedno, kada se završila ta liga u septembru, ja sam igrao još mali fudbal još 2-3 godine. U toku zime. Mali fudbal bio u toku zime, a ovaj moj klub se takmičenje bilo u toku leta. Međutim, klub je dosta dostigao na popularnosti i prestao sam da igram taj mali fudbal pre 6-7 godina i samo se sad isključivo bavim svojim klubom. Letnji kampovi su uvek vrlo popularni. Imate li tu neku ponudu? Pa, letnje kampove već radimo 12 godina i kao što sam rekao ranije, svi igrači koji igraju za moj klub, znači najbolji igrači sa Američkog univerziteta, potencijalni igrači koji će igrati Major League futbal, soccer, kako se kaže, oni su takođe instruktori u našim kampovima. Tako da, baš je popularizacija naših kampova porasla i u zadnjih 12 godina koliko radimo, počeli smo sa jednom lokacijom, dve lokacije i sad trenutno imamo 40 lokacija u toj našoj državi, kampova preko dana, ali osnovali smo i kampove rezidencijalnog tipa gde roditelji mogu da dovedu decu i ostave ih u nedelju i dođu po njih u petak. Tako da smo počeli pre 4 godine sa jednom lokacijom, sada imamo 4 lokacije tog rezidencijalnog tipa, znači mesec dana noćnih kampova. Imamo dosta mališana koji pohađaju te kampove iz Vašingtona, iz Njujorka, iz Montreala i ove godine smo odlučili da imamo tu ponudu takođe i za ceo svet, za Evropu i imamo ponudu gde roditelji mogu da pošalju, na primjer roditelji iz Beograda ili iz Srbije, gde mogu da pošalju decu u Ameriku na mesec dana ili dve nedelje
da budu u našem kampu, tri treninga dnevno, tri obroka dnevno. U toku vikenda bi bilo razgledanje Bostona, jednog vikenda profesionalni futbal, jednog vikenda New York, Montreal, i takođe učenje engleskog jezika, usavršavanje i treniranje i bavljanje futbalom. I to je za uzrast decu od 13 godina do 18 godina. Tako da je to, ja mislim, jedna veoma lepa ponuda gde naši mladi sportisti mogu da odu u Ameriku, da vide način života, način treninga, da se usavršavaju, da učenje jednog engleskog jezika i upoznavanje sa decom iz raznih krajeva sveta. Jer smo imali mališane koji su pohađali naše škole iz baš celog dela Amerike, iz Kanade, i imali smo iz Trinidada i Tobaga i Jamajke takođe. Tako da mislim da to baš ono, bilo bi lepo iskustvo. Gde mogu se prijaviti i do kada? Pa informacije su na našem web sajtu www.isabeograd.co.rs. Ovaj, tu ima prijavnica, sve informacije, plan puta i sve šta ćemo raditi u tom kampu. Kamp se nalazi, iznajmljamo dva koleđa u Americi, prelepa koleđa, od bazena, od kafeterije, od sportskih terena, od bioskopskih sala i sve to baš na jednom lepom nivou i baš u toj državi Vermont. Naš kamp počinje 1. jula i traje do 1. avgusta. Mi imamo dve ponude, znači roditelji mogu da prijave decu za dve nedelje kampa ili mesec dana. Prijava je potrebna da se izvrši do 15. maja radi vađenja svih potrebnih dokumenata za putovanje, vize, papira, avionskih karata i tako to. Na ekranu vidite ime sajta na koji možete se javiti koliko ste zainteresovani za studiranje igranja fudbala u Americi. Naš sagovornik bio je Bojan Vučković.